Koliko puta smo želeli da se nešto dogodi odmah? Molimo se, nadamo, čekamo, ali odgovora nema. Tada se pitamo, zašto Bog dopušta čekanje? Da li nas kažnjava ili nas zapravo priprema za nešto veće? Danas živimo u vremenu brzih rešenja, gde čekanje smatramo gubitkom vremena. Ali u Božjim očima strpljenje nije slabost, već znak duhovne zrelosti. Biblija nas uči da kroz strpljenje rastemo, učimo i postajemo spremni za Božji plan. I baš kao što je potrebno strpljenje da vidimo plodove naše vere, tako je i širenje biblijske mudrosti proces koji zahteva vreme i trud. Ako želite da zajedno nastavimo da otkrivamo ove istine, podržite video riznicu, lajkujte, podelite i pretplatite se kako bismo zajedno rasli u veri. U ovom videu istražit ćemo šta nam Bog poručuje o strpljenju i kako ono oblikuje našu veru. Biblijski citati i komentari. 1. Strpljenje nas priprema za Božju volju. Citat: Smatrajte to čistom radošću, braćo moja, kad god naiđete na razne kušnje, jer znate da provera vaše vere donosi strpljivost. Jakov 1, stihovi 2 i 3. Komentar. Iskušenja koja dolaze nisu bez razloga. Bog ne dopušta nevolje da bi nas kaznio, već da bi nas osnažio. Strpljenje je znak vere, jer pokazuje da verujemo u Božji plan, čak i kada ga ne razumemo odmah. 2. Strpljenje pokazuje mudrost i unutrašnju snagu. Citat: Onaj koji je spor na gnev, obilan je razboritošću, a nestrpljiv čovek pokazuje ludost. Priče Solomunove 14, stih 29. Komentar. Nestrpljenje vodi brzopletim odlukama i često donosi pogrešne postupke. Onaj ko ume da sačeka i promišljeno postupa, pokazuje unutrašnju snagu i mudrost. Strpljenje je znak da čovek vlada sobom, umesto da bude rob svojih impulsa. 3. Bog zna pravo vreme za sve. Citat: Sve ima svoje vreme i svaki posao pod nebom ima svoje vreme. Propovednik 3, stih 1. Komentar. Mi često želimo da stvari budu rešene odmah, ali Božji plan funkcioniše prema savršenom tajmingu. Kada se nešto ne dešava u trenutku kada mi to želimo, to ne znači da se nikada neće dogoditi, već da još nije vreme. 4. Strpljenje donosi pravu nagradu. Citat: Nemojmo se umoriti čineći dobro, jer ćemo u pravo vreme požnjeti ako ne klonemo. Galatima 6, stih 9. Komentar. Strpljenje u dobrim delima donosi blagoslove. Možda odmah ne vidimo plodove svog truda, ali Bog nikad ne zaboravlja pravedne. Svaki trenutak vernosti i istrajnosti bit će nagrađen u pravo vreme. 5. Strpljenje jača našu veru u Boga. Citat: Čekaj Gospoda, budi jak i neka bude hrabro tvoje srce, čekaj Gospoda. Psalam 27, stih 14. Komentar. Čekanje nije samo pasivnost, već čin vere. Kada se oslonimo na Boga i poverujemo da On zna najbolje, naše srce se smiruje, a postaje hrabar. Strpljenje nije znak slabosti, već dubokog poverenja u Božju volju. 6. Strpljenje nas vodi ka pravoj unutrašnjoj ravnoteži. Citat: Bolji je strpljiv čovek nego junak, i onaj ko vlada sobom bolji je od onoga koji osvaja grad. Priče Solomunove 16, stih 32. Komentar. Prava snaga nije u spoljašnjim uspesima, već u unutrašnjoj stabilnosti.
Onaj ko vlada sobom i svojim emocijama pokazuje veću snagu od onoga ko postiže velike spoljašnje pobede. Strpljenje je dokaz unutrašnje snage i duhovne zrelosti. Možda se pitate, ali koliko dugo treba da čekam? Kako da budem siguran da moje strpljenje nije uzaludno? Upravo zato, hajde da pogledamo šta su o tome rekli najveći duhovni učitelji i kako su oni razumeli Božji poziv na strpljenje. Citati svetih otaca i teologa o strpljenju. Sveti Jovan Zlatousti: strpljenje nije samo podnošenje nevolja, već i vera da su one korisne za našu dušu. Sveti Serafim Sarovski: strpljenje i poniznost su dve osobine koje nas vode ka miru srca i sjedinjenju sa Bogom. Sveti Nikolaj Velimirović: ko hoće brzu nagradu, neka zna da mu je ona kratkotrajna. Ko se nauči čekanju, nagrada mu neće izmaći u večnosti. Ava Justin Popović: vera se dokazuje u strpljenju, jer onaj ko veruje zna da Bog deluje i kada mi mislimo da ćuti. Starac Pajsije Svetogorac: što više čovek trpi s ljubavlju, to više duhovno napreduje. Sveti Avgustin: strpljenje je saputnik mudrosti. Sveti Toma Akvinski: Bog deluje u svom vremenu, ne u našem. Strpljenje je poverenje u njegovu savršenu volju. Zaključak: strpljenje nije pasivno čekanje, već vera u Božji savršen plan. Kada dođe trenutak iskušenja, setimo se: Bog ne kasni, on deluje u pravo vreme. Ako osjećamo da dugo čekamo odgovor, ne gubimo nadu. Možda nas Bog ne testira, već nas priprema za nešto bolje nego što možemo da zamislimo. Ako vam je ovaj video bio koristan, lajkujte, komentarišite i podelite ga sa nekim kome bi mogao pomoći. Pretplatite se na video riznicu za još biblijske mudrosti. Do sledećeg videa, Bog vas blagoslovio.